Dobar dan. Dobar dan. Ovdje dalje nema nikoga. Nema, nema. Ima dve i pol godine. I ovako stoji. Stoji tako, prilazi, nema tu šta. Pa ovo ne postoji nigde na svetu. Eto, 100 godine to kažu stari ljudi. Tu kako je to karavula, sad ne postoji nikako. A gde su ovi ljudi odavde? Po, prebacili jedan u Bužuratu, drugi u Dimitrova, tamo. Tako. I šta su rekli, zbog čega je ovako? Pa, više radna snaga. Tako. I sad kad voz prelazi? On se zastaje. Ima da zastane tu. Sviri u najveće, celu noć. Svirena. Minuo da sviri čovjek, straga da ne... Ozgor prednost nema. Ozgor kad ide neki ozgor prednost... A sad ako ljudi ne znaju da je tako? Pa eto, staju ljudi. Gledu levo, desno i tako. Je li bilo nekad nekih problema? Za sada ne imalo nikad. Čuval je pok. Imaš je pre 15 godina. Je bilo jedan čovjek od ovde voza koja ne sve i dolače. Odneo ga voz? Odneo ga veće tu i tako. On je bio tu na službu, ali ne znam šta je, ne zatvorio rampu tu. I znači ovde ovo stoji ovako propalo? A ovo se srušilo, palo? A? Ovde niko ne otvara više? A? Gde? U drugi deo. Ušao ovako. A to je, ovo je nekad radilo, a? Do pre dve godine je radilo. Ja sam 35 godina ovde radilo. 4 radnika u smenu. To jedan radnik da nas, nečas. Po 4 radnika u smenu su bili? Nisu 4, jedan. U smene, na primjer, u prvu, u drugu, jutre, danas ceo dan. Da. U prvu. Pa u drugu, jutre, nečas dojde jedan u treću. I ponovo te kad se kombinuju. Sve su tako. Znači, 4. I šta sad kad voz ne iđe? Na dinu on sviri od dole. Ovaj znak ima tu, da je taj znak. Postoji. Aha. I on zastane. Zastane voz. On zastane ovde i sviri. Ako ljudi koji idu, recimo, iz Knjaževca ne znaju radno, red vožnje? Buneše se mnogo, sad se već, dobar, sad se već svaki minjuje tu i već nema li. Odgor je opasan prednost od zgore kad se ide, izvoj Spirot. Ne vidi se od dol kada ne ide auto. I on sviri od zgore, najveće pišti. Nema, svireno da... Noću isto? Isto, noću isto. Ja sam tu blizu. A možda spavate noć? Pa nema tu, kako sviri do onda, nema. Šta ćeš ljudi? Straji da ne desi se neka situacija. Nisu krivi mašinu vođe tu. Ovo ja mislim da u Srbiji nema nigde. To čujem tako, ljudi sve tako, tako stanu pa priču da nema nigde tako situacija. Ovo je bruka za srpsku železnicu. Da ćeš, tako su to. Evo i nikako god nema rezultati da se... Štede na radnoj snazi, za živote ih baš briga. Od toga briga neće ako napravi sutra problemi, treba da odgovara i mašinu vođa i bilo koji sve tu. Se desi za čoveka koji pođine ne valja i sve. Šta da radi se? Kako se zovete? Bogdanović Ukadić. Hvala, srećan rad. Živjeli ste. Ajde, nastavite da radite. Živjeli.